Pomaži, srce moje, jelejem milosti tvoje, premilostivi Gospode moj. Da nikad ne bukne u srcu mome ni gnev protiv moćnih, ni prezrenje nemoćnih. Gle, sve je nemoćnije od rose jutarnje. Da mržnja nikada ne savije gnezdo u srcu mome protiv onih koji mi zlosnuju, da se setim kraja njihova i da budem spokojna. Milost otvara put k srcu svih stvorenja i donosi radost. Nemilost navlači maglu na čelo i stvara teskobnu osamu. Pomiluj milostivoga, najnežnije ruko, i otkri mu tajnu mudrosti tvoje. Sve čovek je čedo milosti Oca i svetlosti Duha. Sav stvoreni svijet samo je priča o njemu. Moćna sunca na nebesima i najmanje kapi vode u jezeru pričaju sobom jedan deo priče o njemu. Svi zidari neba i zemlje, od premoćnih serafima do vladatelja i najmanje glumene prašine, pričaju istu istovetnu priču o njemu, prasuštini svojoj i praizvoru svome. Šta su sve stvari na zemlji i mesecu, no sunce u pričama? Zaista, tako je sva vidljiva i nevidljiva tvar sve čovek u pričama. Suština je jednostavna, no pričama o suštini nema ni kraja, ni broja. Susedi moji, kako da vam govorim o suštini kad ni priče ne razumete? Oda znate kakva je sladost i širina i snaga kad se potone u dno svih priča, tamo gde priče počinju i gde se svršavaju, tamo gde jezik zanemi i gde je sve kazano odjedanput. Kako dosadne onda postanu sve duge i spore priče stvorenja. Zaista onako isto dosadne kao što je dosadno slušati priču o gromovima onome ko je navikao gledati gromove. Primi me u sebe, sine jedinorodni, da budem ujedinjena s tobom, kao što bejah pre stvorenja i pada. Neka se svrši duga i zamorna priča moja o tebi, trenutnim viđenjem tebe. Neka umre samoobmana moja, kao da sam ja nešto pored tebe, nešto drugo izvan tebe. Prepunjene su uši moje priča, zenice moje ne traže više da gledaju izložbu odela, no tebe. Suština moja, pretvorena pričama i odelima.